Sad ne znaš što... Da, gol! Ja. Ne pusti ga nisam nikad, nema Valjina, bilo je s njim tu, ja sam ga vidio. Kaže, Simo, odlazi si! Nemojte se zajebavati. Kako je baš Denis to? Hoću fair sportsku borbu, samo nova pravila, vjerovatno ste upoznati, to je bolje neko bir. Hajde, sretno. Ja to se spavaš. Ja, dvojke nema, ne? Treba dobro prijeti. Dobro je! Ja sam 90%.
Čireš! Bravo! Bravo! Da, da. Da, da. Da, Evo golula, a viš kao kao te daj. Je po nešto, znaš što? Znači, ušta na vlasici. Majstor, ali budiš stav? Majstor, ali budiš stav? Na dva put nekod mene dine.